Ovoga puta gosti Portreta Plus bit će Jelena Bačić-Alimpić, zatim Marko Vidojković i Sanja Papić. Također ćemo malo otići i do galerije New Moment, gde je u toku izložba Helmuta Newtona. Počinjemo sa Jelenom Bačić-Alimpić. Zapravo idemo na Salaš 137, na konferenciju za štampu Food Talk, gde smo je sreli i gde smo naslikali njen portret. Dobrodošli u Portret Plus. Na konferenciji za štampu koja je održana na Salašu 137, koja je bila posvećena hrani, bila je Jelena Bačić-Alimpić. Ja sam svakako morala da iskoristim priliku da razgovaram sa njom i da u Portretu Plus ovom prilikom naslikamo i njen portret. Jelena, što se tiče romana, šta se dešava? Koliko romana, samo da pomenemo, do sada ste napisali? Tri. Prvo, dobar dan tebi i svim gledalcima. Ringišpil, pismo gospođe Vilme i poslednji, za sada je poslednje proleće u Parizu. On je izašao u aprilu mesecu ove godine, tako da je, ja bih rekla, još svež, bar meni, jer mi je potrebno uvek, barem 6 meseci, ako ne i više, da prođe neko vreme da napravimo otklon od tog poslednjeg dela da bih počela da skupljam građu za sledeći i otprilike ja negde knjige, tako se barem do sada pogodilo da mi izlaze na 2 godine i nigde ne žurim, pošto baš onako pišem kad imam potrebu, kada stvarno osjećam da je to to, inače ne silujem pisanje i prosto imam i neke druge stvari kojima se bavim, tako da lagano. Vi ste pre svega novinarka, tako, dugo ste radili na televiziji, poznajemo vas kao TV lice, pa jel možemo da kažemo da je zapravo to prva ljubav ili pisanje ili je to dva u jedan, kako? Pa nije, potpuno je, novinarstvo je odabralo mene, nisam je odabrala novinarstvo i to se stvarno desilo sasvim slučajno. Ja sam, moja velika ljubav i večna ljubav je književnost, ja sam završila srpsko-hrvatski, odnosno jugoslovenske književnosti i srpsko-hrvatski jezik, to je u ono vreme je bio srpsko-hrvatski, zato kažem. Tako da, sticam okolnosti, na prvoj godini studija su me pozvali sa televizije Novi Sad, tad je to bila JRT mreža velika u dokumentarno-obrazovni program i ja sam tu radila kao student honorarac, međutim vremenom me taj posao toliko odvukao i povukao sa sobom da sam prosto nastavila da pečem taj zanat i da radim kao novinar. Dugo sam radila na JRT, posle toga pri osnivanju trećeg programa, odnosno trećeg kanala Beograd, koji je imao treći program u Novom Sadu, pa onda eksperimentalni omladinski program NS+. I nakon rođenja prvog deteta sam radila 9 godina u Color Pressu kod Roberta Čobana, evo ovi ljudi divni koji organizuju, tako da sam bila deo ekipe koji je pokretao magazine na samom početku te priče. To je sada jedna izuzetno velika i ozbiljna kompanija, a tada nas je bilo 5 sa 4 kompjutera i to pamtim kao jedno divno vreme u printu, u novinama i prosto onako bih sutra se vratila da ponovo radim to. Kada ste kako počeli zapravo da pišete, kako se javila ta potreba? Ja sam kao đak Karlovačke gimnazije, posle i kao studentkinja u vreme velike Jugoslavije, bivše Jugoslavije, dobijala sve moguće nagrade na republičkim takmičenjima za literarna dela i tada su nagrade bile, nisu bile novčane, nego na primer dobijete jednu ediciju, jedan komplet knjiga o Titu u ono vreme, znači jer sam ja bila Titov đak, kao i mnogi od nas. I moj pokojni otac je bio jako ponosan na to što sam ja osvajala te nagrade i pisala. I 2007. godine, kada je već bilo izvesno da mu se vrlo brzo bliže kraj, kada je bio jako bolestan, naterao mi je da mu obećam da ću skloniti televizijske nagrade u stranu i da ću napisati, odnosno da ću sesti i da ću uraditi ono zašto sam se školovala. I onda je rekao, učini to za mene, sedi i napiši knjigu. A on je umro 2007. i ja sam tek 2009. sela i to je onda bilo strašno. To je bila jedna katarza emotivna, jedna erupcija emocija, to je Ringišpil.
ali sam ja ispunila obećanje i mislim da je on negde znao, da je osjećao, da je umeo da predvidi i prosto me je on naterao da krenem tim putem i ja sam mu naravno beskreno zahvalna sad, posle svega. U Ringišpilu je zapravo priča o jednoj balerini. Je li to možda neka potajna želja ili neostvarena želja da budete balerina? Ne, ja sam inače veliki poklonik umetnosti, svake umetnosti, ali mislim da je baletska umetnost baš posebna, to vi naravno bolje znate od mene. Zašto? Zato što vi morate da samo isključivo ekspresijom, govorom tela, pokretima, izrazom lica iskažete emocije, što je jako teško. Naravno, to vas prati muzika, ali kada vi ćutite, a morate da kažete ono što osjećate, to je najteže i najlepše. I Ana Balint, moja junakinja, je prosto neko kroz čiju sam ja umetnost, život i sve ono što sam opisala u Ringišpilu, iznela i neke svoje lične stavove, svoje razmišljanja. Ona je negde po senzibilitetu jako slična meni i čitav taj njen život koji zapravo priča, Ringišpil je ciklična metafora na sam život, koja govori o tome da je s jedne strane u životu dobila sve, u smislu uspeha, salvi, raznoraznih aplauza, proputovala ceo svet i tako dalje, s druge strane u privatnom životu gubila one koje voli i koji su bili neobično značajni. I tu sam davno, još dok sam radila intervju, mnogo davno, pre jedno 15 godina, sa našim divnim dečijim pesnikom Rašom Popovim, zapamtila sam jednu rečenicu koju mi je tada rekao i u koju ja duboko verujem i koja se negde primenljiva je kroz sve moje knjige, a to je da ne da Bog sve. Da li možemo uskoro da očekujemo, odnosno da li moramo da čekamo, dve godine do novog vašeg romana, i šta uopšte možemo da uskoro očekujemo od vas? Eto, rekli ste možda neka televizija, emisija. Možda i neki angažman o kome se nemam dozvolu još da pričam, ali je vezan za moju bivšu kuću i tome se beskreno radujem, a to je Color Press grupa. To je nešto stvarno čemu se baš radujem i što onako lično želim da radim. Ne moram, nego želim. Tako da ja pretpostavljam da ću u vrlo skoroj budućnosti raditi tri posla. Pisati knjigu, voditi emisiju i raditi još nešto. Ali dobro, dala sam sebi negde još 2-3 godine, zadala sam takav tempo da ove pačiće izvedem na put, a onda ću valjda samo sedeti i pisati. A jesu oni talentovani za televiziju, za novinarstvo? Na moju ogromnu radost i sreću, uopšte ih to ne zanima, na moju ogromnu radost. Marko studira prava, moj sin je prva godina prava. Ni to ga pretrano ne zanima, ali hvala Bogu, daleko je od ovoga što mama radi. A Dunja želi da studira u Beču. Ona sada upisuje nemački i engleski jezik u filološkoj gimnaziji i ona je čvrsto zacrtala da će studirati u Beču i ja sam jako srećna što imam jedno takvo ambiciozno dete koje već sa 15 godina zna šta hoće. Tako da jedino što ja treba da uradim je da zaradim pare, a ona neka uči, pa sada vidjet ćemo kuda će nas to odvesti. Dunja je jako lepa, uopšte ne liči na mene, visoka je, tanka, pa kad biste videli, shvatili biste o čemu pričam, skroz je plava, s plavim očima, sve je tao tip. Dunja je u Elite Model Luku, odnosno u agenciji, mada još ne radi, ja je nisam dala, dok mnogo je mala još. Ona je u Model Sync agenciji i zanima je moda, ali je zanima na jedan zdrav, super način koji se meni jako dopada, a to je prvo studiranje, a ovo usput, ako može nešto kroz taj posao da se zaradi, pa da malo proputuje, pa da vidi, to je okej. Tako da mislim da negde ispravno razmišljaju i ja je potpuno podržam. Hvala vam. Evo, bila je ovo Jelena Bačić-Alimpić u Portretu Plus. Idemo dalje. Imamo još neke zanimljive goste i portrete koje ćemo naslikati ovoga puta.
Sa Salaša 137 vraćamo se mi u naš studio, zapravo u Muzej Narodnog pozorišta gde i snimamo vaš portret plus. Pored mene je Marko Vidojković i slikat ćemo u nastavku njegov portret. Kaže da je on, kako ono, nestašni momak srpske književnosti. Ja se borim se sa tim, ok, nestašan jesam, ali koliko sam još uvijek momak i trudim se da izgledam mladoliko, nosim treše, ali nestašni čovjek, to je već za dijagnozu, to je za neku ustavu. Ne, nego mene interesuje, pričat ćemo mi svakako i o njegovim knjigama i o tome šta je aktuelno, a ono što je aktuelno jeste svakako novi magazin Supersport. Pa eto, prvo da kažemo gledalacima Portreta Plus, koja je vaša uloga zapravo ovde u ovom magazinu? Pišete, ali ste isto tako i urednik. Kreativni urednik. Kreativni. Dakle, pomažem u redakciji i pomažem oko nekih stvari sa idejama, sa naslovnim stranama, sa naslovima. Znači, onaj magazinski posao koji sam toliko dugo radio u Playboyu, ovde sam nastavio da ga radimo na nešto opuštenije atmosferi, zato što smo tek na početku, pa entuzijazam veliki i u suštini najlepše mi je kod toga što pišem tu priču jednom nedeljno, jer to mi je s jedne strane veliki izazov, ne znam koliko ima pisaca u našoj zemlji koji su u stanju da pišu priču jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje ili čak jednom mesečno. Pogotovo za neki magazin to se nije dešavalo još od 80-ih. Pogotovo što je Supersport magazin, znači priča se, priča ide kao priča za šampione, dakle mora sport da bude na neki način upleten u priču, ali ispostavilo se da je sport toliko upleten u sve segmente naših života na ovaj ili na onaj način, tako da su priče ispale priče o životu. Što se tiče uopšte vaših romana, šta se tu dešava, ima nešto novo, možemo da očekujemo nešto novo, kako se prodaju knjige? Pa eto, urednik ide sad u treće izdanje, ide solidno, ide baš lepo. Ja planiram neke, sa Igor Omarović je mojim urednikom knjiga, sam se dogovorio da tu zbirku priče, ako je već gotova, ne puštam ranije nego da puštam otprilike kad smo pustili urednika, to će biti otprilike u februaru, opet za Lagunu, i čisto da bi taj urednik mogao da proživi svoj život i za sajam knjiga i za novu godinu, znači da ga onako iscedimo na maksimum pa da idemo, da ga prosto ta zbirka priča koja će se zvati priča s dijagnozom, da ga ne guši. Da. Što se tiče muzike, panka, je li još svirate? Ja ne mogu bez toga, ja im slušam, ja sviram gitaru, tako da sve pod kontrolom. A bend neki nisam, još? Nisam ovlašćen da dajem, pošto nisam glavni u bendu, nisam ovlašćen da dajem izjave u ime benda. Pritom, ja pošto sam ovako i poznata ličnost, popuno je, u stvari, javna ličnost, a nekom i poznata. Potpuno je, kako bih rekao, nije dobra reklama za bend da se ja sad vucaram i u tom bendu, jer bend je bend i on stvarno ima super svoj vibe, a ja neću da se odrišem sviranje u bendu, tako da ćemo morati da nađemo neke kompromise, ja i bend, da prosto ja nekako pustim da taj bend samog sebe gura i da to sve samo sebe ide, a da ja se držim po strani, jer gde god se pojavi moja glavuđa i moje ime i prezime, odjednom sve ono okolo počinje da rekao, bilo opterećeno na težinom te glavuđe. Marko, nego ja sam ovde mislila da piše garantovano 0%. Ja sam mislila da je ovaj magazin besplatan, ali ne, tu piše garantovano 0% politike. Magazin se ipak naravno kupuje. I kako, koji je ovo broj koji je izašao? Četvrti broj je izašao. I kako je interesovanje? Vidim da je baš dobro, zato što nemamo konkurenciju u ovom trenutku. Dugo nije bilo sportskog magazina na kioscima, ali ovo i nije samo sportski magazin, ovo je zapravo lifestyle sportski magazin, i kada se otvori i kada krene čovjek da ga prelistava, on će vidjeti u njemu i prelome i otvaranja kao iz najboljih lifestyle svetskih magazina, samo što je ovo sportski, eto, magazin. Tako da vidim da su ljudi iznenađeni, vidim da ljudi misle da košta mnogo više, on košta 100 dinara, a zapravo unutra kada kreneš da ga listaš, dobiješ osjećaj kada je nešto mnogo skuplje, lepše i veće od 100 dinara, tako da on nije toliko skup. A što se tiče samog osjećaja kada ga držiš u rukama, moram priznati da mi je samo nekoliko možda brojeva Playboya, na primjer u kome sam radio, ostavilo takav osjećaj koji mi svaki broj Supersporta ostavlja kada krenem da ga listam, iako sam ga celog video i u prelomu.
i u redakciji, nekako kada izađe potpuno mi je neverovatno, zato što, verovatno zato što, ne samo što radim u njemu, nego zato što dugo, sportski magazin nije izlazio, još od Tempa maltene, a ovakav sportski magazin nikada nije izlazio. Da. Marko, kažete da se lako na, mislim to je vaša izjava, da se lako na, navučete na sve i da su, gore, da su žene čak gore i od droge. Sad ćete posle zašto vas to pitati. To je potpuna istina, naravno. Evo ovako. Droga je nešto što je karakteristično, znači opijati. Ne mogu da razdvajam drogu od alkohola i duvana, ali opijati su nešto što je karakteristično za ljude kojima život nije baš, u kojima životu baš ne cvetaju ruže, a to su otprilike svi ljudi u ovoj zemlji. Kada je život grozan, kad je zemlja u katastrofi, kad je sve u kanalu, čovek po prirodi stvari ili krene da šljeme, ili krene da puši, ili krene da duva, ili krene da cepa lekove, ili ne znam ja šta sve postoji na raspolaganju. I fazon je u tome da kada uđeš u bilo koju bolest zavisnosti, a sve to spada u bolesti zavisnosti, odatle neki put ćeš dati i zadnji dinar na pljuge, a nećeš dati za leba. A nemaš ni za leba ni za pljuge. Što se žena tiče, to je gori opijat, zato što one, odnosno jači opijat, svakako je bolji, zato što su one prirodne pojave u životu. Znači, bez žena nema života, bez odnosa sa ženama život je apsolutna nula. I to je nešto na što svaki čovjek čim uđe, pa Boga mi i od samog detinjstva shvati da su žene, odnosno devojčice, prvo opasna sorta, a onda posle kad vidi kakve su žene, onda... Pa dobro, prosto, nisu svi muškarcima, da, neću se. Onda postaje, ja nekako govorim plitkog ugla. Ja sam ipak čovjek uskih doživljaja seksualnosti i volim samo žene. Dobro, ali volite erotsku fotografiju i kako doživljavate erotsku fotografiju? Obožavam i erotsku fotografiju i Helmuta Njutnja i nagledao sam se mnogih predivnih erotskih fotografija koje smo i mi prenosili u Playboyu i mislim da je to apsolutna divota, jedan melem za oko, mada nema ništa, nema lepšeg melema za oko od uživog gledanja nage žene. Naravno. Evo, Marko je upravo i najavio Helmut Newton izložba erotske fotografije u toku u galeriji New Moment, pa eto i vama, Marko, evo i gledalacima Portreta Plus, preporučujemo da odete tamo. Evo, malo u nastavku pričamo o Helmutu Newtonu i gledamo i uživamo u njegovim fotografijama, pa se onda vraćamo ovdje u Muzej narodnog pozorišta. Dvadeset pet originalnih grafika najpoznatijih svetskih erotskih fotografa, među kojima su Helmut Newton, Sam Taylor Wood, Greg Gorman, Ralph Gibson i drugi, predstavljeno je 23. septembra Beogradskoj publici u galeriji New Moment. Helmut Newton bio je nemački fotograf koji je svetsku slavu stekao 1970. godine radeći za francuski Vogue. Svoju karijeru počeo je kao modni fotograf, a danas je poznat po kultnim erotskim fotografijama koje proslavljaju koncept života kao performans u kome su seks i nasilje postavljeni kao pozorišna drama. Helmut Newton umro je 2004. godine. Izložbu Erotska fotografija možete pogledati u galeriji New Moment do 23. oktobra. I dalje gledate Portret Plusa, a pored mene je Sanja Papić, tako da u nastavku ovog Portreta Plus slikamo i njen portret. Sanja, vi ste, kada bili ono beše, koje godine mis Srbije? Srbije ili... 2002. Jugoslavije. Tada je još bila Jugoslavija i 2003. izbor za mis Univerzuma. Nekih mjesec dana pred moj svjetski izbor je smo promijenili ime u Srbiju i Crnu Goru i tako da sam ja bila mis Serbian Montenegro, tako da to bilo jedno zanimljivo iskustvo. Da, da. Vi ste zapravo prvo ušli u svet mode ili uopšte kako ste ušli u tu priču? Pa, u svet mode sam ušla još kao mala, da kažem. Javna scena me od uvek privlačila. Bavila sam se jazz baletom od svoje
treće godine sam išla na gimnastiku, neke šeste jazz balet, tako da mi je scena bila poznata. Nastupala sam i na pozorišnim scenama zajedno sa grupom sa kojom sam vežbala. Od 14. godine kreće moje interesovanje za svet modelinga. Tada i aktivno sam krenula da se bavim, bila su tu razni izbori, ali prosto, kažem, najviše svoje mesto sam našla zapravo na kraju na izboru za Miss i ispostavilo se kao pravo. A šta se trenutno dešava kod vas u vašoj karijeri? Jeste li dalje u tom, da tako kažem, svetu ili se malo odvojili? Ja mislim da ću uvek biti deo tog sveta. Ja sam od uvek govorila nekako je ta lenta Srbije i Crne Gore, ali srasla sa mnom. O tome govori činjenica da evo i 12 godina nakon izbora i dalje dobijam pozive. I to dobijam pozive sa inostranog tržišta. Nedavno me je kontaktirala kompanija iz Indije, zatim iz Velike Britanije za neke projekte. Jeste to prihvatili? Sve su, pregovori su u toku. Ali čisto onako kažem, i dalje se dešavaju te neke lepe stvari i poslovno sam i dalje vezana za titulu Miss Universe, odnosno i dalje nosim titulu Miss Srbije u nekim svojim angažmanima. Tako da kažem, to će uvek biti deo mene i neskreno bi bilo kada bih rekla da mi to sve smeta. Ne, naprotiv. Meni je ta titula izuzetno draga i onako i dalje s ponosom nosim i pričam o njoj. Što se mojih trenutnih aktivnosti tiče, trenutno sam u Srbiji. Dobro se osjećam ovde. Iz Amerike sam se vratila. Ono što je trenutno aktuelno i što mi je izuzetno drago, to je priča o narukvicama. Jeste, unikatni nakit. Tako jeste. Je. Mnogo su lepe, jeste. To je i vrlo onako zanimljive. I sa ukusom napravljene. Hvala. Znači, to je ono što sad možemo da kažemo da pravite, jeli? Hvala, Andrina. Ne, to je trenutno aktuelno. Ja ne znam da li sam vam i rekla kako je cijela priča. Ne. Počeo to je moj hobi. I to je moj hobi od davnih dana, ali ove godine za proslavu mog 30. rođendana ja sam zapravo želela da iznenadim svoje prijateljice, da ja njima nešto poklonim. I onda sam shvatila da prosto narukvice su nešto što ja pravim za sebe i svaka moja prijateljica je dobila ručno izrađenu narukvicu. I za divno čudo, njima se to zaista dopalo. One su počele to da nose. Svi su počeli da pitaju odakle. I samim tim, evo sam i gost kod tebe u emisiji. Tako da, priča narukvicama je jako lepa. One se i zovu Happy Pearls. Tako da vuku jednu pozitivnu poruku za sobom. Ja ih radim s ljubavlju u slobodno vreme. Tako da, eto, to je jedan lepo jedno iznenađenje i jedan lep moment trenutno koji se dešava. A što se tiče mode, nešto, i tu je bilo nekih kreiranja, je li tako? Tako je, nekih kreacija, to je isto još aktuelno? To je u saradnji sa kompanijom Il Cuore Italiano je bio osmišljen taj projekat. Zapravo ja sam angažovana od strane misije kompanije, tako da oni ukoliko nastave tu saradnju, ja sam tu, ali kažem nekako narukvice su sada onako moj fokus i da kažem asesuar na koji sam se koncentrisala, jer vidim da se damama prosto to dopada. I vrlo je onako zanimljiv materijal. Od čega zapravo pravite narukvice? Sve su staklene perle. Sve su staklene, pa da. Da. A gde nabavljate materijal? Na svim stranama, da. Neki u Beogradu svakako, a na putovanjima mi je to, da kažem, uvek izazov da nađem neke nove perlice. Znam da ste držali, da tako kažem, neke seminare, ili kako već može to da se nazove, da ste mlade koji su želeli da uđu u taj svet, vaš svet, mislim, na modu i na tu lepotu i izbor za Miss. Je li dalje pomažete mladima da upoznaju taj svet i upućujete? To mi je svakako jedna od ambicija za budućnost i ono što je bilo, ja mislim, prvi onako test je da sam uzela licencu prošle godine za izbor za Miss Vojvodine. Vaša televizija je to podržala i hvala vam na tome. Izbor je bio fenomenalan na trgu Slobode u Novom Sadu. Devojke su bile sjajne.
Nakon toga jedna devojka je zaista bila uporna i ja sam u njoj prepoznala potencijal, uradila na njenom profi buku, na njenom, da kažem, imidžu za set kartu i za jedan CV. Tako da smo sve to pripremili i zadovoljna sam obzirom da je devojka sada u Indiji, da radi. I to je onako, da kažem, prvi moj uspeh na polju toga da sam nekome uspela da pomognem, da prosto dobije šansu. Sada je dalje sve do nje, ali kažem, divno je kada su devojke koncentrisane, kada znaju šta žele i kada su svesne toga da je ovo posao koji zaista iziskuje mnogo odricanja, mnogo snage, upornosti, strpljenja, nege. Da, znači nije jednostavno u stvari biti najlepši. Ima tu dosta rade na sebi, tako? Istrajan i lepota je vrlo, uvek kažu, lepota je u oku posmatrača i to je zaista tako, ali kada pričamo o modi, trendovi se menjaju iz sezone u sezonu, to više nije ni stvar neke tipične lepote, menjaju se standardi, menjaju se proporcije, vi prosto morate da budete strpljivi da možda neko tržište nije za vas, da će na nekom drugom tržištu biti bolje, tako da, kažem, a opet ste ograničeni godinama i sve to vuče za sobom jednu vrstu stresa, tako da treba pružiti podršku mladim devojkama, treba im dati sigurnost, jer opet uvek uz svet modelinga ide i ona druga priča da to vrebaju opasnosti sa svih strana, ali ja bih rekla da je to u svakom poslu i da ide prosto uvek sve do nas sami. Da. Hvala Sanja. Evo, došli smo do kraja još jednog Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam iz Muzeja Narodnog pozorišta i vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu na vašoj televiziji Sky Plus. Do tada možete gledati i reprizu Portreta Plus utorkom u 12 i četvrtkom u 18.30. Prijatno!